Dobar dan, zdravo. Pa kako je moguće da se to tako desi? Pošto nema pravila. A? Ma nema pravila kad igram u pitanje. Pa postoji li neka zaštita, šef? Pa navodno gromobran, ali pitanje koliko je to je... Ne čujem te. Kažem gromobran, ali pitanje i on koliko može zaštiti. Pa kad je bilo to? Pa juče popodne. A u kući ništa nema? Za sad bar dok... Strujomer je zgora? Ne, strujomer je dole na banderu. Hm? Strujomer je dole na banderu. Ono je izmešteno sad od Odesu skinuti. Ne znam kad, pre nekoliko godina, valjda od Odesu skinuti strujomeri. A šta sam sve... Pa žice koje su malo... Za koje sumnjam da su oštećene, da ih zamenim. Oni od juče nemaju struje. Pa da. A kad su vas zvali? Ma ja sam sa njegovog pokojnog tasta, smo prijatelji. Radili smo zajedno, pa mi juče iz vaše popodne te dođeo da proverim samo kakva je situacija. Je to moglo daleko bilo da ispadne moglo, gore? Moglo. A? Moglo je, jer nije zapali sve da. Mogla je kuća da... Da. A kako baš, konzola je ispod krova? Pa nema veze to, tako ošine što kažem. Konzola li privlači? Pa ne, nego posle pokabal. Ovaj posle pokabal dovodni udarilo vamo. A od koji kabal, od tudar? Da, da, dovodni. Ovaj. A taj? Da. I sad menjaš sve ove? Pa već glavne ove, nisu oštećene unutra. Bar a strujomer gde im je? Strujomer je dole na banderu. Iz gore? Nije, samo jedan automatski osigurač, ovo limitator. On je da se zameni. A šta, radi. Šta uraditi da se to ne događa, oni su mnogo visoko? To si treba distribucija, vjerovatno. Neki gromobran tu gore na brdu. Pa dobro, pitanje je on koliko bi nešto bilo pouzdano. To sprovelo dole ili... Pa da, dole u prizemlje gde im je izbacilo ovo plafonjeru, izbilo skroz iz plafon. Obično ga privuče dole zemlje. Nema pravila uopšte. A gde je završio, tu? Ne, dole u prizemlje. U podrum? U prizemlje dole. Izbilo im je plafonjeru, na nju je ispraznilo.